Dobro jutro, Kruna, dobro jutro, Tijena, dobro jutro svim našim dragim gledaocima. Dobro jutro i sa ulica Beograda. Što se tiče Beograda, današnja temperatura jeste, trenutna temperatura jeste 20 stepeni. Maksimalno dnevno će biti oko 30 stepeni. Najavili su delimično oblačno vreme za razliku od prethodnih dana kad je bilo toplo i sunčano. Moguća kiša povremeno tokom dana očekuje se posle podne. Što se tiče bioprognoze, povoljne biometeorološke prilike za većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Naravno, i dalje se oprez savjetuje srčanim bolesnicima. Što se tiče saobraćaja, kao što vidite, 6 sati i 55 minuta. Saobraćaj nije toliko velika gužva i nije veliki zastoj. Očekuje se za nekih narednih sat vremena da će biti većih zastoja i većih gužve. Što se tiče kulturnih informacija, servisnih informacija, za vikend, predstojeći vikend u subotu i nedelju očekuje se Dečiji sajam 16. i 17. septembra u Savskom parku u Beogradu na vodi. Naravno, bit će kao i svake godine bogat program i naravno ulaz je slobodan. Što se tiče, ovo je bilo to što se tiče ovog uključenja, sa novim informacijama javljamo se za nekih sat vremena. Studio.